Veliki pozdrav, dobrodošli na kanal Kluba ljubitelja Lule Mirast. Ja sam Goran i danas ću da vam govorim nešto o redovnom održavanju i čišćenju Lula. Među poznatim pušačima Lula, danas bi da govorim nešto malo o Josifu Visarionoviću Staljinu. On je pušio Lulu, ali, bar po mom mišljenju, nije bio ljubitelj Lule. Naime, Staljin je za vreme svoje vladavine i za vreme svog života, odnosno do kraja života, dobijao mnoštvo lula. Svi su znali da on puši lulu i svi su mu je i poklanjali. Samo mu je Dunhill korporacija, kompanija Dunhill, poklonila više stotina lula. Usput mu je dala na poklon i gomilu Royal Yacht duvana, koji je jedan, i tada je slovio za jedan od boljih Virginia duvana. Međutim, Josif Visarionović Staljin je uglavnom pušio, odnosno punio svoju lulu duvanom za cigarete. To su bile cigarete Hercegovina Flor, tako su se zvale. Obično bi uzeo dve cigarete, izbacio bi, polomio bi ih, izbacio duvan iz njih i tim duvanom je napunio svoju lulu. I ja ne bih imao problem sa time, u principu, njegova volja. Ali, kada god bi svoju lulu zaprljao, on se ponašao prema njoj kao što se ponašao prema svemu ostalom. On bi je bacio. Bila to najskupocenija Dunhill lula, bilo kakvu lulu da je pušio, kada je isprlja, posle dva ili tri pušenja, on je baci. Kažu da se za njim, kada zapali lulu, širio nesnosan smrad. Znači, on je svoje lule prljao i prljao i zapušavao i nije ih čistio. Ne budite kao Staljin, molim vas. Da bi napravio ovo, neko je uložio svoj trud, kreativnost, vreme i ljubav. Molim vas, tretirajte lule onako kako zaslužuju. Ovo je mala sprava koja vam služi za veliko uživanje. Probajte svaki put kada ispušite lulu, da je očistite, da bi vam bila bolja sledeći put kada zapalite duvan koji stavljate u nju. Ako se zapuši i ako se zaprlja, onda onaj duvan koji stavite u nju nema više tu aromu, to više nije taj duvan i to više nije to uživanje. Nije potrebno mnogo vremena, nije potrebno mnogo znanja za to. Ja lično uživam, kad god imam slobodno vreme, uživam da uzmem moje lule i da ih polako, dubinski, temeljno čistim. O tom dubinskom, temeljnom čišćenju ćemo da pričamo neki drugi put. Ovaj put vas samo molim da svaki put kada ispušite lulu, prođite čistačem kroz nju par puta, čisto da se ne bi nakupilo previše prljavštine unutra, a kada bude došlo vreme, ja ću vam pričati o tom takozvanom dubinskom ili temeljnom čišćenju lule. Jedno vas samo molim, nikako ne odvajajte usnik od vrata lule, odnosno od tela lule, dok je lula vrela, odnosno topla. Nikako i nikada. Vrlo je verovatno da ćete time lulu uništiti. Dakle, kada govorimo o redovnom čišćenju lula, kada završite sa lulom, ostavite je da se ohladi, pa jedno pola sata, ja mislim da je to dovoljno. Posle toga, odvojite usnik od vrata i uzmete čistače. Ja prvo uzmem ovaj
oštriji čistač sa ovim žičicama. Ali nije neophodno. Dovoljan vam je i ovaj mekši. Prođem, znači, kroz usnik i u istom smeru ga izvučem napolje. I tako nekoliko puta. Ako vidite da je crn, ubacite ga i uzmite sledeći dokle god ne izađe čist. Nakon toga možete da uzmete i mekši čistač i čisto, eto, još malo tu pljuvačku i to što je ostalo u sniku da izbacite napolje. Posle toga uzmete telo lule i opet ovim oštrijim čistačem provučete, znači, do kraja lule i izbacite napolje. Možete da okrenete i sa ove druge deblje strane da još malo to pročistite. Ako je crn, znači bacite i uzmite novi i posle toga možete još jednom da prođete sa ovim mekšim čistačem. I to je sve. Alkohol možete koristiti ako želite, ali nije neophodno. Lulu takođe možete čistiti i ne morate da je čistite, znači, posle, kad je ispušite, nego možete pre nego što, ako ne možete čekati tih pola sata ili koliko treba da se ona ohladi, možete pre nego što je sledeći put uzmete i napunite duvanom, da je tada lepo očistite i tek onda da je napunite duvanom, kako vam je volja. Ja Lulu volim da očistim kada završim, znači, pušenje, ostavim, ohladim je i posle toga je sasvim malo očistim. Neki lulaši, kada završe sa time, stave ovaj čistač u lulu do kraja i tako je ostave da se suši. Ja to ne radim, ja više volim da se lula prirodnim putem, znači da vazduh prosuši sve što je eventualno od vlage ostalo u njoj, ali obavezno ostavite lulu posle tog pušenja da stoji makar 24 sata, dok je ponovo ne uzmete i ne pripalite. Eto, o dubinskom, odnosno temeljnom čišćenju lule ćemo da pričamo neki drugi put, za sada ovoliko. Ne budite Staljin, nemojte da lula iza vas ostavlja smrad. Potrudite se da je ljudima koji su oko vas dok pušite lulu, makar mislite na njih ako ne mislite na sebe, da je njima lepo dok pušite lulu. A lulu tretirajte kao jako vrednu, koliko god ste je platili, jako vrednu i korisnu stvar koja vam pričinjava zadovoljstvo. Eto, toliko sam imao za ovaj put. Budite mi dobro. Za sada vas pozdravljam. Vidimo se.